Čuli smo šta je sve potrebno za sreću, ali onog čega nema u ovom istraživanju jesu dva gotovo nezaobilazna činioca potrebna za sreću. To su deca i poezija. Mi večeras imamo tu sreću da nam je u goste došla pesnikinja Mirjana Bulatović, čija su ciljna grupa upravo deca. Škola ljubavi, hvala autobusu koji nije došao, popravni dom za roditelje, samo su neki od naslova knjiga pesama za decu koje je potpisala Mirjana Bulatović, za koju Vladimir Jagdičić, pesnik i eseista, tvrdi da u savremenoj srpskoj poeziji posle smrti Desanke Maksimović prednjači kao poetesa među ženama. Najnovije priznanje koje je dodeljeno našoj večerašnjoj gošće nagrada Zmajevih dečijih igara za izuzetan stvaralački doprinos savremenom izrazu književnosti za decu. Dobro nam došli. Bolje vas našla. Dobili ste nagradu koja je inače najveća nagrada za dečiju poeziju u zemlji. S obzirom na to da je najveća, da li je isto tako teško bilo dobiti? Jedno od najznačajnijih svakako za dečiju poeziju i prozu. Nije bilo teško, mada su to dva paralelna procesa. Ja kao pesnik pišem, po nadahnuću naravno, težeći da razaznam istinsko nadahnuće od pričine, od privida. A Upravni odbor Zmajevih dečijih igara pomno prati šta ko radi i na kraju se samo spojimo. Pisanje nije lak posao, nikada nije ni bio lak, a pogotovo danas u eri elektronike koja je ušla u sve pore naših života. Kako vi dolazite do vaših čitalaca? Pisanje, setih se priče Franca Kafke, umetnik u gladovanju, u kojoj kaže onaj koji gladuje, a svi se čude kako izdržava u svemu tome. Niko nije znao kako je gladovanje lako. Kad imate dar, niko ne zna kako je lako pisati. A naročito pisati za decu. Mislim da sam tu počela da osjećam istinsku radost stvaranja kad sam počela da pišem za decu pre 20 godina. A do čitalaca je sve teže doći, naravno, mada ja ne mislim da je to moj zadatak i moj posao. Evo sad TV Koša pomaže da se dođe do čitalaca i time treba da se bave izdavači. Ja volim, ako već imam šta da kažem, da imam kome to da kažem. Žao mi je da ljudi to ne čuju, ne vide, ne pročitaju, ali nije mi to toliko važno. Naravno, ja na to nikad ne mislim dok pišem. Šta će nam Mirjana Bulatović ponuditi u mesecima i godinama koje dolaze? Ima li pesnikinja neki plan ili je to samo dar običnih ljudi? Ni to ne znam, nikad ništa ne znam. Vidite da jako malo znam u suštini. Znam samo kad treba da počnem da pišem tu pesmu koja mi je tada važnija od svega u životu, u trenu kad osjetim istinski poriv pisanja. Ja u godinama i mesecima, pre svega mesecima pa godinama koje će doći, valjda ću izneti na svetlo dana sve što mi Bog da i ništa drugo. To je jedino što želim, ništa drugo. Samo ono što je stvarno, što je pravo i što je stvar istinskog poriva. A ono što sad mogu je da vam kažem pesmu Šta sam rekao baki dok se šminkala. Pažljivo radiš, ali džaba. Ispod pudera viri baba. Pokrivam bore surovi stvore. Što ih pokrivaš? Neka se vide. Vreme ne stoji, nego ide. Kako deda ne maže lice. Ne zna da ima trepavice. Pusti da ga vidiš u zoru. Lepša je starost u koloru. Tvoja baka voli da sine zbog čovekove okoline. Iako više nisam mlada, doprinosim lepoti grada. Metnuću malo zlatne boje, pa ćeš videti sunce moje. Dobro je, svetliš, nisi bleda. Sada si slatka kao deda. Imali lepšeg završetka ovog razgovora. Hvala vam što ste bili gost Telemastera. Hvala vam.